Da li biste se vi prihvatili da vam buduća vlada ponudi mesto koje je adekvatno vašim znanjima i sposobnostima u resorima ekonomsko-finansijskim, da se prihvatite te uloge i date lični doprinos u kreaciji svega ovoga što ste večeras govorili i pokušali da otklonite bar deo primedbi koje ste večeras izneli. Ponavljam, nisam član jedne političke partije od kako je Savez komunista Jugoslavije nestao, a tu smo učlanili sa 17,5 godina. Hvala. Hvala, ja ću prvi da odgovorim. Savetničku funkciju, da, ostalo ne pada mi na pamet. Grujo. Pa mislim da jednostavno takvo je vreme da smo svi fokusirani na sopstvene poslove, da je skoro nemoguće profesionalno se baviti jednim ili drugim. To bi značilo da svako od nas bi morao staviti tačku na ono što mu je osnovni posao. Tako da, moj odgovor je da ne. Moj odgovor je decidan ne, zato što sam u godinama i više nemam ni tu želju, ni tu strast za uspehom i za dokazivanje. Onaj ko nema želju i strast da uspije da se dokaže, ne treba se prihvata ničega, pa pogotovo ne to. Tako, tako. Pa ne, taman posla, zašto? Iz mog jednog prostog razloga, zato što mislim se to ne isplati državi. Jer neko kada bi nas pomerio sad s ovi što se slažem sa vama, znači mi bi morali da se odreknemo ovi čime se bavimo, bojim se da ne bi imao ko da puni ovaj budžet. I da bi to bio mnogo veća šteta za državu nego što bi imali koristi od nas na tim mestima.